Vidimo se. Tokom jula i avgusta u Dečijem kulturnom centru će raditi atelje za likovnu i primenjenu umetnost, studio za animirani film, strip i karikaturu. A na radionicama organizovanim za osnovce i srednjoškolce razgovarat će se i o narodnim bajkama. Glavna ideja ovog programa je da mladi koji ostaju u Beogradu mogu kvalitetno da provedu raspust. Od crtanja, slikanja preko filma, stripa do tajni nastanka i prenošenja narodnih bajki. Poziv za druženje i kreativno izražavanje i ovog leta stiže iz Dečijeg kulturnog centra. Stop dosadnom raspustu, napred, kvalitetno provedeno, slobodno vreme. A više voliš da ideš na bazen ili na crtanje? Više volim da idem na crtanje. Kako je to moguće? Zbog čega? Pa volim strašno da crtam. Prvo sam pravila telo i onda sam nekako dodala rep i krila. Malo to duže trajalo, pošto se malo teže lepilo jedno za drugo, ali uspostavno neko napravim. Pa treba neki 45 minuta. Dopada mi se zato što ovde ima gline, drugare, koje tek trebam da upoznam i tako. Glavna ideja uopšte stručnog tima Dečijeg kulturnog centra jeste da deci pružimo zabavno odrastanje. Sad kako tokom školske godine, a tako naravno i tokom raspusta. Tako da evo i ove godine Dečiji kulturni centar se potrudio da organizuje i likovne radionice i radionice iz primenjene umetnosti. Zatim tu su uvek interesantne radionice stripa i karikature, potom animiranog filma. Programi su namenjeni osnovcima, srednjoškolcima, a u nekima mogu da učestvuju i njihovi roditelji. Ja sam Ivan Majer, sad ću treći razred. Ja sam njegov brat Petar i ja ću sad šesti razred. Šta ste vi napravili od gline? Ja sam napravio Sneška Belića, kuću i mama me jedno naterala. Pa mi rekao, ajde da idem prvo, nemam ništa drugo da radim. I kakvi su ti utisci, jer ti se dopada? Da. Ove godine posebno interesantan program i nešto što je novo, to je joga za roditelje i decu. A mi smo poželjeli u stvari da i deci i roditeljima pružimo mogućnost da se oni kroz tu vrstu aktivnosti druže. To je na neki način međugeneracijska komunikacija. I još jedna dobra vest. Za radionice je potrebna samo dobra volja. Malo je.